11 sati. Krenuo sam od ove pumpe kod Tigra da proverimo kakva je situacija na pumpama. U nekim gradovima ima gužve. A ovde kod nas, evo sad ćemo da pogledamo. Bravo. Gospodine, da vas pitam? Neće. Devojčice, nema gužve? Baš trenutno ne. A je bilo gužve? Jeste, mi ne smemo izjave da dajemo. A, dobro, smete na radnom mestu. Je li bilo gužve? Pa malo. Goriva ima? Ima. Ne bi smeli da dajemo. Gospodine, se plašte gužve ili vidite kako je mirno, nema nikog? A? Gospodine, dobar dan. Dobar dan. Nema gužve, dobro je? Nema. Nema panike, to je dobro. Jeste došli u redovno snabdevanje ili? Redovno. Ništa manje, ništa više. Pa ništa. Odlično. Odlično. Jugo Petrov, bez gužve. Idemo dalje.